Оредо. Здравосвима! Моје име је Джинџе. Имам 7 година. Када порастем, желим да будем баш као мој узор. Кенг! Понекад сам строг према малиши, али зато ме и цени. Хеј, врати ми то! Нечина! Джинџеру! Sad se smestite i recite producentima nešto o sebi. Vraćaj se! Tome, ti počne. Ja sam, što se kaže, vizionar. Da mi počne tako što pomislim, da vidimo. Danas bih mogao da izmislim balon koji će da odletim u svemir. Osim što baloni ne mogu da lete kroz svemir. To je nebitno. Takve primedbe su dokaz da ti nisi vizionar. A ti nisi naučnik. Vas dvojica ste sjajan tim! Od 9. do 15. januara, super cene u prodavnici niskih cena Svetofor. Sir Fetissimo 900 grama, 299,90. Tradicionalna kava arabeska 200 grama, 146,90. Mesni narezak svinjsko meso 150 grama, 54,90. Kikiriki prženi 1 kg, 354,90. Cene važe u svim prodavnicama Svetofor u Srbiji. Medicinski je dokazano, nepravilna i nezdrava ishrana je uzrok 65% svih zdravstvenih problema. Hipertenzije, srčanih oboljenja, dijabetesa, kancera, nezdrava ishrana je nepravilno pripremanje hrane. Zbog lošeg posuđa, dodajući vodu i ulje, pripreme na visokim temperaturama, uništavamo hranu, ugrožavamo zdravlje. Cepter, patentiran sistem, trajno rješenje za pravilnu pripremu zdrave hrane na nižim temperaturama bez vode i ulja. Jedi zdravo, živi duže. Cepter. Prodajte suvišno, kupite povoljno, brzo i lako. Postavite oglas na svaštara.rs. Upoznite razmaženo bezrepo mače po imenu Pele. Će vas uvesti u fantastično društvo u kome nije lako biti nova mačka, pa još bez repa. Sinhronizovana pustolovina Bez repi Pele u bioskopima od 4. februara. Major D.O.O. Subotica, proizvodnja i ugradnja PVC stolarije od najkvalitetnijih nemačkih profila. Prozori koje ovdje kupite obezbeđuju sobnu klimu, uštedu energije i, što je najbitnije, sigurnost od provala. Ekskluzivni komfor visoke klase sa 7 komora, 3 stakla, koji pruža maksimalnu zaštitu od hladnoće. Majur. Građevinski centar Majur. Magnetna polja 9. Telefon 546 642. 30 godina poverenja. Majur.